Poljoprivrednom proizvodnjom počeo sam se bavim 93. godine, sa 16 godina. Prvo sam počeo raditi lubenicu, tako sam i dobio volju za poljoprivredom. Svidelo mi se to kao dečaku, to je bio neki moj novac i onda eto tako sve više povećavali smo površinu, sve ozbiljnije smo to shvatali, tako da sad smo tu gde smo. Konkretno na ovoj parceli uvijek imam problem više sa biljnim vašima i sa grinjom nego što imam sa drugim patogenima. Grinja nam pravi problem zato što imam preko puta imam trešnju, jagodu i onda preseli mi se iz trešnje i jagode. Uvijek imam problem sa grinjom, ali reši se. Reši se, uglavnom postoje preparati koji to uspješno suzbiju. Kada smo počeli da proizvodimo lubenicu pre nekih 20-25 godina, tržište nam je bilo Kosovo i Bosna. Tada se lubenica tražila što krupnija da je i bili su drugačiji hibridi. Isto su to bili Syngentini, bilo i drugih kuća. Sada radimo sa piljarnicama ovde iz našeg okruženja, od Novog Sada pa prema Subotici. To su 8 piljarnica imamo koje snabdevamo. Sada je trend da lubenica se ne traži više toliko krupna. Sada je trend da lubenica bude nekdo od 7 do 12 kg, tako da smo i mi mogli naš sortiment i našu agrotehniku da prilagodimo tom tržištu i opredelili smo se sad za hibride koji su te krupnoće i to kvaliteta i sada pošto sve ide na naše tržište, ta svaka lubenica većinom se otvara odmah kupcu da se vidi kvalitet, mora biti i crvena, mora biti i kvalitet zadovoljavajući. Karistan i Mirsini su ispunili te kvalitete koje su od nas i kupci naši tražili, tako da sada najveću proizvodnju kod nas na parceli zauzimaju ta dva hibrida, znači Karistan i Mirsini. Od samog početka Karistan i Mirsini su dobri u rasadnicima našim, pokazali su se kao dobri ovaj hibridi, jako se lepo i lako kaleme i procenat primanja na tom kalemu je dosta dobar, tako da i to je jedna isto od njihovih prednosti. Karistan je lubenica malo krupnija, ona bez kalema ne bi trebala biti te krupnoće, ali kod nas na kalemu ona zna da bude i do 15 kg. A Mirsini isto slično je ranostasnosti, znači jedan i drugi hibrid nisu rani, to su hibridi za sredinu proizvodnje ili za kasnu proizvodnju ako hoćete. Mirsini je nešto sitniji, zamet je možda nešto malo bolje od Karistana. Karistan ima malo bujniju lozu, vrežu, a Mirsini nije možda toliko baš bujan kao što je Karistan, ali isto je dosta bujan. Mirsini je tamnija boja kore, u mom slučaju dosta mi traže tu lubenicu koja je tamnije boje kore. Kora je tanka, meso je izuzetno crvene boje, Mirsini dosta dugo može da se čuva na lozi, znači isto tako i ubran može dosta dugo da stoji, da ne prezreva. I specifičnog je isto ukusa, ima dosta šećera. Karistan je krupniji, isto je znači srednje rani hibrid, rekao sam dosta je bujna ovaj vreža, možda čak i najbujnija od svih što sad trenutno radimo. Kora nije tako tanka kao na Mirsiniju, ali isto tako ima specifičan ukus, ima neku aromatičnu notu koja isto se sviđa kupcima. Isto je lepo crveno meso, tako da isto su kupci zadovoljni i sa njim. Mi radimo berbu svaki dan. Znači sada je već nekih 45 dana kod nas ove godine smo u berbi. Mislim da ćemo još imati nekih 15 do 20 dana berbu. Svaki dan se bere i svaki dan se plasira tako sveža odmah tim piljarima. Trudimo se znači da bude što svežija da stigne do krajnje kupca. Mada te sorte o kojima pričamo mogu dosta dugo i da stoje tako da ne promene ukus. Kada smo počeli time da se bavimo, prinosi su se kretali nekih 15 do 20 tona po jutru. Pričam pre 25 godina. Umeđu vremenu se tehnologija promenula, radi se mnogo intenzivnije, sistemi za navodnjavanje, prihrane, zaštite su ozbiljnije i sami hibridi su sada prinosniji nego što su bili nekada, ako im date ono sve što zahtevaju.
Tako da sada možete doći već i do prinosa i do 60 tona po hektaru. Znači sada su neki prosečni prinosi između 30 i 40 tona po jutru. Prošle godine je bio prinos izuzetan, imali smo čak i do 60 tona, neki hibridi su došli po jutru, znači to je čak blizu i 100 tona po hektaru. Sada imamo rod malo slabiji, ali zato sada je cena nešto viša, pa to ponovo anulira to. U Lubenici nije problem radna snaga, jer ja imam dva radnika, sa njih dva i ja možemo jako mnogo obrati danas. Bez problema možemo da uberemo i do 10 tona, a to nije problem. Treba nam od Syngente jedan hibrid koji bi bio raniji, jer ovo sada što imamo, taj Myrcini i Karistan, oni su u redu za neku srednju stasnost. Jedan hibrid od Syngente bi nam trebao koji će imati istu takav kvalitet, ali da bude ran, da bi krenuli i sa prvom lubenicom da bi imali dobar kvalitet. Planovi ostaju kao i do sad što smo radili. Da li ćemo se širiti, vidjet ćemo. Uglavnom, znači, tu će biti nivo između 2 i 3 hektara, to je naš kapacitet, toliko i naši kupci mogu da prodaju. Tako da verovatno će ostati na tom nivou. Myrcini i Karistan sigurno će biti u plodoredu i sledeću godinu. Eventualno pričali smo nešto i sa njihovim predstavnicima da će nam ponuditi i neku raniju u probu, pa ćemo videti kako će se to pokazati, ali uglavnom Myrcini i Karistan ćemo sigurno raditi.